Čekaj, brojite mu. Ne. Sudnje minute. Go. Sekunde. Dovoljno mali. Da, prolazi kroz vrata, bez dera. Šta to sad? Da, uzak ovo, ja. Aha, jebote. Ali, uzak se. Ako njemu tak vozit kad ima moje gume? Da. Sam što ti, što ti sam vam. Lako to je bilo s mojima. Ne, ako mislite da je lako... Ili ko je već ono? Ne, ako mislite da je lako, zašto onda zvučio to? Što znam se. Nije lako. Samo će vitlo trebat na onome sljedećem blatu za mikroskoparom. To, tu će mi trebat vitlo. Dobro, vi ćeš? Da, tu ne mogu proći. Ali probat ću li čekaj. Hoće. Može. Neće. Sugova ti kamer. Legne on. Pa nije lego. Go. Nije lego. Odvoji sad. Malo na. Ne, odvoji, neće. Odvoji i... Sad gaj. Ne, prevrni. Onda on se prevrni. Prekrati. Vitlo. Ajde, daj samo na brzinu. Samo na brzinu. Jel to pišemo pola? Pola vitlo. Vidi, ok. Ajde. Čekaj. Tupat ćeš po osobinu. Čekaj, ajde, polako. To? Dobro, stop. Ajde ga sajno dvoci do kraja. Da, molim te. Okej, sada ću priskočit. Onda će trebati posle kod kamenja. Ne problem. A, zaobići ću. Pa naravno. Ovo ti je varljivo. Stariš tu i da žuraš. I naplaćuš 10 eura. Ajde, pripremi vislo. Ako ja ovo ćem dođem do ovoja. Čuj. Stela, voda ti je zabilažen. 2 vitla 6. O, nima. Ripno da sam dvoje. Daj, bit ću dobro. Daj brufena. Stani, samo malo. Ovo bi mogla biti 2. A? Ovo bi mogla biti preko pol metra. Je, ovo je preko pola, samo od želja. Kratak je, razumiješ? Tu ga samo prebaci. Ne, pa ne, tamo da ga namoče, gledaj, gledaj, kratove 3. Ajde, čekaj, ne još. Ok, španaj. Vuci. Tu je bila osavina. Ode kuka. Au, ima prednje. Bravo, ajmo, za pomoć tog vozača još jedno. Bravo. Spremanje za sve situacije. Evo, samo polako. Spremanje za sve situacije. Svaka čast. Šta je to sa zastavcem? Imam točkicu blata u gornjem desnom kutu. Mjerim pola metra. Ovako. Odnosno, premjerit ćemo ako neko sumnja. No ne sumnja. Još. Ohej, ode karoseri. Još, stop. Dobro, stop. Pa sad ti reći. Prođem ispred. Žao mi je. Dva vitla. Dobro. Gdje ste sa staze Dragoslavi? Šta radi? Ti mi je spaga i kupra. Kod mene u džepu. Dobro. Juče te uvozimo, Uvozimo. I onda jedan tako ovdje spravi. O, gledaj. Vitla, gledaj, portale. Ja mu kažem, skok osta si opravo. U samom tu sam iz kluba. Odmah smo bili prije. Mislim da će tu trebati. Nešno da spusti full gas. Odmah sam znao. Bravo! To nije ništa, ali dobro je. Ali je pun gas. Ali je pun gas, to je bitno. Za ovako kratko auto svoje. Ajde ovdje. Dobro. Ne puštaj. Da. Ja, on uvijek ima neke modele koje skakuću. Znači, ja ga znam, on skakuću. He's jumping. Znači, ono, histerični, hiperaktivni. Ne znam šta bi rekao. Ajde, tako ravno. Još malo. Sad, ajde. To. Drži ga. Samo drži. To, ko ja? Ajde, ne. Okay. To. Super.
Gaz. Paša tam karoserija. Mini mikro. To nije 1.10, ne moram računati, sorry. 1.16 ću računati. Opet je prvi. Ide. Vas je prvi. Da. Zasmijem sam. Napokon jedna. Tamo sam mislio da je nek malo pričaj, tako da ono... Da ga malo pometemo da dine zastavu. Je li to prva? Je. Lako. To će treba sigurno. Nikola je sprema već. Već šta? Molim. A? Jo. Još tri. Ne, dva pa uručam ga. Izgubljenje vremena. On je osmi. Action. Može, nije problem. Nije problem, može, čekaj, ajde. Čekaj. Napravit ću me iznim. Okej, može. Klinac je tako naprat iznim. Okej, polako. Da. Da. Stani, da ga dobijem. Njemu to dobijem. Jel se broj ako on zastavi tu dinu? Dobro. Dobro. Lijepo je stavio. Sorry. Stavio je nogom na papuštu, žalni slučaj. Ajmo, bježmo. Pustio je kvacilo. Nije u ledu. Pustio je kvacilo, nije u ledu. Sorry, ne mogu progledati kroz prste. Nema moja stoprica više gljeva. Sam ti zajeboj. Ovo je bilo... Jaka. Stoprica mi pokazala. Staj. Vrati ga na drugu stranu. E, vrati ga tamo i daj mamu skroz lijevo, moraš proći to. Jedno ako neđu on svoj vremen. Da. A mamu se poklapa. Ne, desno, lijevo. Ne, lijevo će past. Pusti ga što hoćeš. Daj. Vinčuj. Ispod kotača ti, ali nema veze. Čekaj. Dobro. Sad može. Čekaj, vidiš. Uroš pa Nino. Ko je još ostao? Nino. Kaj, Nino. Ajde. Još neko ostao. Pa Nikola je. Nikola, dobro. Dobro. Dajte Urošu sada, pa Nikola, pa Nino je dobro. Dobro, hvala. Uj. Ups. To ti više ne treba, to biš moglo. A ja se nadam. Ne znam ja. Je, tu ima, da, dva smo tamo brojali ovdje, jedan sa četvrti. Hvala Bogu. Puno si imao pošto. Koliko računaš? Izplaćeni. Bio sam upušteni ove godine 1500 eura izplaćeni i ispušteni. Nema jeba. Dođe tu njim ovom. Mislim, za 1500 eura su došli jednom zamijenjati prvo polosavio na taj ovdje. Ako hoćeš izplaćeni, od 3 do 5 tisuća. Gaz. Vrijeme. 8.06. Usu. Meni je proletilo. Meni je proletilo.